Odakle ti ovde? A evo, došao sam. Srce te vuče iz Zvezde. Srce vuče. Došao sam da postim drugare i nadali smo se pobedi, ali eto. Da, bravo, je bila utakmica koja je morala da se odigra. Pa da. Kako ste i gde si? Bio si u Švedskoj? Bio sam u Švedskoj, odigrao sam sezonu, završili smo. Sezona je bila odlična. Imali smo veoma dobar rezultat iznad očekivanja i eto, sad sam se vratio u Srbiju i tu sam celo leto, pa ćemo vidjeti sledeće godine. Kako su dalje planovi? Pa još ne znam, ništa, još je vrlo rano, ali ne znam, ne bi o tome još da pričam. Dobro, kakva su ti sećanja na Pirot? Odlično, odlično. Rado se sećam uvek ove ekipe koja je tu igrala, ali to su neka prošla vremena i treba da se sećam toga, naravno.